Tragedije i misterije ljudske egzistencije samo su neke od tema koje u svom opusu predstavlja Ivana Ranisavljević, performans umetnice iz Lazarevca. Ivana je 10 godina svoj talenat, trud i stečeno znanje, ali i svoje telo kao objekat izražavanja posvetila performansu. Učešće u projektu Marine Abramović bio je samo još jedan stepenik u karijeri ove umetnice, a učešće na ovom projektu doprinelo je i njenoj odluci da upiše doktorske studije savremene umetnosti i performansa. Učestvovala sam u seriji oslobađanja, oslobađanje tela, oslobađanje memorije i oslobađanje glasa. Onda u seriji Relation in Time, to je gde smo povezani kosama i sedimo 3 sata. Zatim onaj grupni performans koji se zove, ja sad malo ću i da možda ih da pobrkam, work relation, ja mislim da je, zato što ima jedan koji je relation works i work relation, ali mislim da je ovo work relation, koji traje 6 sati, imponderabilija, koje je stajanje u paru na prolazu, nagi stojimo, gledamo se sat vremena, skoro bez treptanja, a publika mora da prođe između nas kako bi ušla u prostor gdje je rad njen prikazan. Da, ja u svemu se dajem do kraja. Prosto ne volim šta god da radim, ne volim da odrađujem, zato ne radim mnogo toga. prethodno je bila radionica koja je trajala 5 dana. Vrlo izazovna radionica, mogu reći, a onda gdje se spremamo za te dugotrajne performanse ili prosto spremate se i fizički i psihički, spremate svoju volju kako biste izdržali u tome. Za mene, dok sam i reizvodila, nije bio to toliki izazov, više neka vrsta ostajanja u formi. Ali opet bilo je meni zanimljivo da probam, i to je možda nešto novo što se uvodi u svet performansa, reizvođenje. To nije naš originalni rad, a vi ga izvodite kao da jeste. Znači, morate biti potpuno prisutni tu i kao da je to samo vaša ideja. I tu se dajete potpuno i to će i izgledati tako, ne menjajući koncept rada, naravno. I verovatno analizirate tu ideju, razmišljate o njoj tokom svih tih sati i dobijate verovatno neke druge vizije koje se otvaraju pred vama. Svakakve faze se u vama odvijaju. Znači, od faze gdje mislite da ne možete dalje, da ne možete više da izdržite. Ako to prođete, može da se desi faza bola, gdje vas sve na telu boli, u telu, svaki mišić, svaka koščica. Ako tu fazu prevaziđete, odjednom dolazi nova faza, potpune jasnoće, potpune neke udubljenosti, prisutnosti, kao da niste samo tu, nego ste izvan u prostoru, što verovatno publika i osjeća na neki način, možda posvesno. Različite psihofizičke faze koje itekako utiču na vaš razvoj. Možda, ja sam isto dobila mnogo ideja za neke moje radove koji nisu konkretno inspiracija samog tog reizvođenja, već faze koja je u toku izvođenja bila. Da li si upoznala Marinu tokom celog tog procesa? Marinu smo upoznali kao grupa. Došla je da nam se da nas pozdravi. I to je vrlo kratko trajalo jer je morala da prisustvuje nekim drugim obavezama. Po planu njihovom i programu bilo je određeno da sat vremena odvoji za reperformere. Međutim, sticajem okolnosti, to nije uspela. Meni je jako žao zbog toga, jer kada imate mogućnost da je upoznate, ne samo Marinu, kogod, ako sam imala prilike, desile su se prilike da upoznam neke od svojih omiljenih performans umetnika koji su i dalje živi i prisutni na sceni,
to je stvarno, vi ste fan nečiji, želite tu osobu, ne morate ju upoznati, samo da se pozdravite i neku rečenicu da razmenite, a ovde to prosto nije bilo omogućeno, a ona nije baš tu često, niti dolazi, niti ima izložbe, tako da ja mislim da je ovo propust naš, nažalost, a možda je i njen, ko zna. Ali opet, to je eto Marina kao o njenom liku, ali kao delo prosto stoji njen kvalitet i dalje i trebalo je, i čak i onaj koji je imao predrasude, trebalo je da ode i da vidi tu izložbu. I naravno ono što je bitno kada pričamo o tvom radu... Mogu da dodam nešto ovde? Mislim da je veliki bes je izazvala ta izložba i nezadovoljstvo i na različitim poljima umetnosti, što je legitimno, ne osporavam to, ali to je propust države, zato što nije izbalansirala budžet koji treba na ravne časti raspodeliti. Pričamo o sredstvima koje su opredeljene za izložbu, o tome da je Muzej savremene umetnosti bio nekoliko meseci zauzet za tu izložbu, sve je to izazvalo revolt. Ne samo to, već govorimo o filmu, teatru, muzici, drugim umetnostima koje su mogle dobiti deo kolača koji im legitimno pripada, ali to se nije desilo. Gledajući tu izložbu kao moguću odskočnu dasku, na čemu je ponovo kasnije trebalo da se radi na tome, od strane muzeja, od strane drugih državnih institucija, to je taj propust. Muzej savremene umetnosti apsolutno nema sistem. Nema ni nekoga ko bi taj sistem napravio i rekao, aha, evo, mi vam možemo predložiti umetnike performansa koji mogu učestvovati u ovome. Ja sam se prijavila na to tako što sam od prijatelja koji je u teatru dobila mail i rekao, evo ovo, prijavi se na ovo obavezno. Zvanični poziv je poslat, ja mislim, Institutu za ples i igru, FDU, kome na Fakultetu likovnih umetnosti to da se pošalje. Ili, aha, mi znamo, evo imamo, ne znam, Ivanu Ranisavljević, Saru Kostić, Branka Miliskovića, Martu Javanović, možete njih da, ja sam sad neke od performans umetnika jako dobre kvalitetne navela, njih možete kontaktirati i ne. A da li se to kasnije uradilo? Ne. I zato ja želim da možda budem deo nečega što će kasnije uticati na građenje scene, sistema u kojem će neko sa strane ukucati performans umetnost u Srbiji, umetnici za koje su itekako zainteresovani Evropa i scena evropska koju poznajem, ne poznajem dalje svetsku scenu, ali eto. Ali ja nekako kroz celu ovu priču vidim tebe kao rezultat te izložbe, rezultat tog celog happeninga koji će možda biti jedan od stubova nastajanja nove performance scene u Srbiji. Vidim tu upornost i energiju. Kod tebe talent je svakako bez diskusije i znanje, sve to što ulažeš u sebe, ali pre svega vidim upornost i hrabrost da kreneš ka toj ideji. Hvala, ali opet ja na tom putu itekako imam padove, itekako imam faze nesigurnosti koja mi se, evo, pre nekoliko dana, da kažemo, završila, ali je itekako bila prisutna gde vi, u nedostatku sredstava, budžeta, finansija i tako dalje, sami uz pomoć štapa i kanapa večito pokušavate da napravite kvalitetan rad. I tekako bez podrške, a u smislu podrške mislim na kritiku. Iskritikujte me najnegativnije, da ja znam gde grešim, da ja znam gde mogu da se poboljšam kao umetnik, kao profesionalac. Definitivno
To je moje lično iskustvo, a znam i za neke prijatelje, kolege, da je i njihovo iskustvo. I onda vi izvlačite neke atome, prosto srećom te ta potreba da vi iznedrite, jer to je vaše dete na kojem radite, neki rade godinama, mesecima, neki rade to malo brže, nebitno je. Potrebna je ta podrška, vetar u leđa, gde nakon nekog vremena, kada vi stojite iza kvalitetnih radova, ne dođe do situacije gde ćemo reći naš ovaj, naša ona, nego ćemo mi biti zahvalni jer ste nam pomogli. I moralna podrška na kraju krajeva ne mora biti materijalna. Tako da ova sad emisija, ja sam najiskrenije zahvalna što imam mogućnost da ovako nešto kažem. Jer govorim u ime ne samo performans umetnika, nego i drugih umetnika. Jer smatram da ja zaista smatram i verujem da umetnost, osvešćena umetnost, će spasiti svet i kultura. A mi stvarno moramo da poradimo. Umetnici se i tekako trude, ali kao da su marginalizovani u toj kulturi umetnosti u toj trci mi već godinama gubimo. Ovde, u našoj regiji, da tako kažem. Svoje stvaralaštvo 2018. godine Ivana Ranisavljević povezuje sa svojim korenima. Na seoskom imanju u Kožuaru, na svojoj dedovini, Ivana već 2 godine radi na projektu, istražujući matricu porekla i nasleđa, koliko ono što su naši preci bili utiče na ono što smo mi sada, kako da prevaziđemo ili zaobiđemo breme koje nosimo kao nasleđe prošlosti. To je trebalo da bude pre nekoliko vikenda, tako je neki plan bio, međutim, iz tehničkih razloga, vremenskih uslova, sve se odlagalo i ja sam danas konačno rešila da to bude 10.10. subota uskoro ću i na socijalnim mrežama objaviti više podataka o tome. Izvešću u selu Kožuar 2 performansa. Treći performans biće prikazan, projekcija će biti unutar kuće. Trajaće nekih 3 do 4 sata sve ukupno. Počinje u 3, završava se sa zalaskom sunca koje će biti u 6:30. Tematika kojom se bavim jeste vezana za izučavanje ličnog porodičnog stabla, izučavanje te genealogije, upoznavanje blaga i zamki koje to stablo nosi, kako to utiče na jedinku unutar stabla, na članove, da li usvajanje, odnosno nasleđe tih tradicija, verovanja, učenja, da li to uvek utiče pozitivno na nas? Iako je namera roditelja uvek najbolja, da li zaista jeste najbolja za naš lični razvoj? I šta je to što treba da osvestimo da bismo prevazišli te takozvane čvorove, negativna ponavljanja, prepisivanje prošlosti i naših predaka, da bismo evoluirali i razvili se u nekoj nameri budućnosti, da bi razvili svoj potencijal koji od rođenja nosimo i da bi te sile i energije koje imamo ostale stvaralačke, kreativne i mi svi bili tvorci i stvaraoci i da se one ne bi ostale ustajale, odnosno pretvorile se u te sile imitiranja pukog. Da ogovorimo o mutaciji koja se dešava, mislim prevashodno na svest člana i kako ta mutacija može da kao jedinke da utiče i generalno na
osvešćivanje čovečanstva i evoluciju. I to su sve one dileme kroz koje mi prolazimo, kroz sazrevanje, kroz analizu šta smo, ko smo, odakle smo, kome pripadamo. I izuzetno zanimljivo za sve one koji upravo sebi postavljaju ta pitanja. A mislim da su to uglavnom svi mi. Jeste, jeste, ali često to toliko emocionalno na nas utiče da se osetimo zarobljeni, kao da ne možemo da se izvučemo i da je to preusko za nas, pritiska nas, čak odvodi do oboljevanja psihofizičkog i tu se uništavamo. Da ne bi došlo do toga, zaista, mene je jako podstaklo, 2018. sam počela da radim na tome, istovremeno, paralelno radeći na kući dedinoj i iznutra i okućnici, gde sam dobila ogromnu inspiraciju i energiju koja se ne gasi tamo i želju da ja tu dedovinu ne samo održavam, već da se preselim konačno tamo i da živim, ali da promenim nešto što su naši radili, što ja vidim danas kao neko, nešto besmisleno, a prenošeno zato, samo zato što je to tako moj deda radio, moj otac radio, pradeda i tako dalje. I probala da nađem neki drugačiji način, pristup, metod za nastanak novog života. Za nastavljanje, znači ako ja ne želim da se bavim poljoprivredom, ali da nekom vrstom održavanja biljnog sveta koje će mene održavati u životu, tražim neki nov način, a novi načini postoje. Tako da i radeći na projektu, istovremeno radim i živim tamo, i došla je 2020. godina kada se svi upravo vraćamo tako nekoj dedovini koja je zapuštena, koja treba ponovo da se sredi. Pogotovo usled pandemije sada. Da, eto, možda su mene naveli neki drugi razlozi, ali evo sada većinu ljudi za koje čujem da kupuju kuće negde van gradova, malo izolovane i tako dalje, na selu, u provincijama, njih je navelo evo ovo stanje koje ne znamo ni koliko će da traje, ni u šta će se razviti, što opet što nameće određena ograničenja. A opet se tu dovodi i pitanje performansa i drugih izvođačkih umetnosti, da li će izumreti, nestati ili će se naći. Promjene su dobre. Promjene nas teraju da razmišljamo na drugom nivou, da menjamo nešto što više ne funkcioniše kako treba. Tako da vidjet ćemo. Koga očekuješ u subotu i koga pozivaš u subotu? Pozivam sve. Pozivam sve. Odmah da najavim da neće biti nešto radikalno, mogu i deca da prisustvuju i mislim da će im jako prijati. Dan najavljuju lep, a prijaće i ta priroda i okolina u kojoj se nalazi dedina kuća i imanje. Pozvaću sve svoje Facebook prijatelje i na Instagramu ću objaviti. Ne očekujem. Ja sam svesna da je to negde tamo u nekom selu, da nije lako doći kao što je negde lako u gradu doći pešaka ili taksijem. Tako da potpunosti razumem i da se ne pojavi niko. Ja ću svakako to izvesti. Biće snimljeno, ali opet napominjem da prosto ne može da se poredi doživljaj performansa sa videa i sa fotografije u odnosu na uživo viđeno, slušano.
Ivana Ranisavljević će svoj performans Antiteloplana izvesti u subotu 10. oktobra na seoskom imanju u Kožaru. Performans počinje u 15 časova i završit će se sa zalaskom sunca u 18.30. Kapije ovog seoskog imanja otvorene su za sve koji žele da prisustvuju ovom nesvakidašnjem umetničkom događaju.